pre ove letnje pauze nekako sam pokušao da ugostim što više ljudi i razgovarao sam sa dosta ljudi u vezi sa gostovanjima. Žao mi je možda što je ovako na brzinu, ali sada moj gost je Dejan Nestorović. Dejane, dobrodošao. Dobrodošao, gospodine Ratko. Hvala, dobar dan, Srbijo, nacijo. Drago mi je da sam kod vas u emisiji. Ajde, mi smo se ono pre nego što ste došli, razgovarali smo, jer se vi danas bavite društvenim aktivizmom, je li borba protiv nelegalne prostitucije, trgovine ljudima i tako dalje i tako dalje. Prostitucija je u svakom slučaju, kada ste rekli nelegalna, ona je takva kakva je. Kod nas je uvek nelegalna, u Srbiji je nelegalna. Tako je. Ja sam na čelu nevladine organizacije Sigurna pozicija u Novom Sadu, koja radi borbu protiv organizovane prostitucije i trgovine ljudima. Jedan sam od prvih ljudi u Srbiji koji je otvorio tu temu elitne prostitucije sa uglednim tada novinarima Presa, Veljko Lalićem, Anom Mitić, Ljubinkom Račić i tako dalje. Mi smo taj problem, eto da kažem, lokalizovali, ali ukoliko ne siđete u taj narod koji danas predstavlja statističku sliku, a gde je zapravo sama statistička slika ili uzorak, to jeste zapravo i reality show program, vidjet ćete da je najveći broj tih naših devojaka koje predstavljaju model ponašanja upravo ovim teškim vremenima u kojima je Srbija, eto u ovom periodu tranzicije ka Evropi, tamo. I moja neka ideja i sve ono što zastupa i da kažem naš ministar gospodin Branko Ružić jeste da prostituciju trebamo skinuti sa malih ekrana, prestati sa brendiranjem i staviti je u legalne tokove. Dakle, vi se slažete sa Brankom Ružićem. Mogu da kažem da to jeste jedna stvarno, kako god to nekome ovako zvuči ko nije razmišljao o tome, to je jedna jako plemenita ideja. Na taj način se izlazi u susret tim ženama da imaju jeli i veća neka prava, da imaju osiguranje, bolje zdravstveno. Prostitucija u Novom Sadu, verovali vi ili ne, ja imam ovdje jedan papir koji sam ja uzeo u našoj gradskoj kući kod našeg gradonačelnika, jeste da je ona bila legalizowana 1890. do 1934. godine u tadašnjoj Kraljevini Jugoslavije. I samim tim imala je, tako su bili takozvani bordeli, kako su se i zvali. Postoji statut zvanični koji je u dokumentaciji naše gradske kuće. I nekih 40... Bili smo napredniji tada. Bili smo napredniji u to vreme i sama prostitucija kao takva nije predstavljala taj loš model ponašanja. Zapravo, zašto se mi borimo danas i govorimo? Ako ja ne mogu da dobijem TV emisiju, zato što mnogi prostitutke šetaju po TV ekranima, onda je to skandalozno. Ako mi ne možemo da otvorimo mnogi društvene teme i da pričamo o takvim društvenim temama, onda je takođe to skandalozno u Srbiji, a da vam prostitutke svaki dan šetaju po malim ekranima, kvareći naciju i predstavljajući to. Mi njih trebamo da smestimo u bordele, kako kaže gospodin Branko Ružić, ja sam pričao i sa njim i sa gospodinom Šormazom i sa mnogim našim političarima i pozicionim i opozicionim i tako dalje. Mnogi se plaše da iznesu svoj javni i kritički stav prema samoj legalizaciji prostitucije, a mala je granica između prostitucije i trafikinga, odnosno trgovine ljudima. O tome ćemo, eto, možda nešto kasnije imati prilike da kažemo. Međutim, meni je ovo danas prva prilika javna da ja podržim našu premijerku, gospođu Anu Brnabić, koja je izabrana na čelo vlade Republike Srbije, i da ju pružim jasnu podršku kao ženi, prevashodno. Ja ovog trenutku delujem kao aktivist i borac za ljudska prava iz nevladinog patriotskog sektora i prosto tako ću i da gledam i da i pružim tu podršku pre svega kao ženi, za razliku od čoveka koji po meni treba da napusti tu koaliciju, kako god da se zove, SPS, mislim Dragana Markovića Palmu. A zbog čega? Pre svega zbog njegovih stavova prema LGBT populaciji samoj premijerki? On apsolutno je pokazao nešto što je skrnavilo samu instituciju žene i udarilo na žene. Znate kako ja imam veliku podršku žena, moćnih, jakih žena u politici. I uopšte u mnogim društvenim, da li su ambasadorke iz javnog života, sa estrade, na čelu televizije i tako dalje, ali posebno ako gledamo i našu i Slavicu Đukić-Dejanović i mnogi druge žene koje su vrlo uspešne, koje meni daju podršku, kada pogledamo Palmu, zapravo istraživanjem koje smo mi došli, i ja ću to javno da kažem, a radili smo i za Nedeljnik afera, ja sam sproveo čitavo istraživanje pre godinu dana, Jagodina, u kojoj se Predrag Marković Palma nalazi, je centar studentske prostitucije i hoteli
u kojima, koji su tamo napravljeni, moteli i tako dalje, su zapravo središta gde mnoge mlade devojke dolaze od 19 do 23 godine i gospodin Palma, ni jednog trenutka ga nismo čuli da kaže šta misli o tome, šta misli o fenomenu, a on dolazi i samo udara tamo gde je najosjetljivije, udario na Anu Brnobić, onako mučki, podmuklo, udario je na LGBT populaciju, udario je na evropske integracije i mislim da mu mesto više nije ni u SPS-u. I one njegove slave koje on pravi tamo i onaj cirkus koji radi po Jagodini zapravo jeste jedan paravan u kome kada se oni svi nažderu odu u te hotele i tamo ih čekaju devojke od 19 do 23 godine koje dolaze iz Beograda. Mnogi devojke, imamo i svedočenja i mnogih ljudi imate koji dakle su, dokaze za to što tvrdite. Ja sad iznosim saznanja. Znači, da vrlo budemo precizni, moja saznanja su takva da devojke se bave prostitucijom, studentskom prostitucijom, odlaze tamo od 100 do 200 eura po hotelima po Jagodini i tamo cveta, znači, nažalost, prostitucija koju bi ja stavio u legalne tokove. I mi nismo čuli tog Palmu koji nijednog trenutka došao, on je udario na instituciju premijera, udario to, on hoće da sedi u vladi. Ali, kako Palma, šta mislite, kada ste malo pre rekli, on nije udario u LGBT populaciju, on je udario u instituciju žene. Zato što Palma razlikuje ženu i gleda ženu kao onu sa kutlačom, domaćicu ono i prostitutku. Stoji kod veš mašine. I prostitutku. On, njegov model žene, koji gospodin Palma vidi i gleda, jeste domaćica i jeste prostitutka, to je to. I to su prostitutke koje najčešće idu Italijanima, Grcima koji dolaze u te fabrike tamo po Jagodini, da se zabave. Tako se privlače strani investitori. Tako se privlače strani investitori uvek s delikama, a moja ideja, ideja gospodina Ružića i svih tih nekih ljudi koji su evropski ljudi, koji drugačije razmišljaju, koji žele da zaštitete, jer mi te devojke treba i da zaštitimo. To su naše građanke i pred Ustavom Republike Srbije. Svi su jednaki. Aleksandar Vučić, koga svi pominju ovih dana, ništa on nije manje ili sa više prava nego svi mi ostali građani zapravo Srbije. I svi smo mi jednaki i svi imamo ista prava. I to je suština što zapravo želim da kažem i to je ono što je mene lično zabolelo. A sada ne čujemo tog Palmu ni jednog trenutka da se izjasni kada je predsednik rekao o Kosovu i pričao o Kosovu da konačno Gordijev čvor treba da se reši. I nijednog nismo čuli te ljude koji su ti tako teški nacionalisti, pod navodnicima nacionalisti, oni nisu nacionalisti. Da, ali Palma je to je rekao, patriotizam se ne sipa u traktor. Tako, on je rekao, patriotizam se ne sipa u traktor, ali nijednog trenutka nije došao da čujemo mi njegovo sad ovo, sad šta će on reći o Kosovu. On je znao samo da napadne našu Anu Brnabić i da udari tamo mučki i onako. Prema tome, ja mislim da je mesto njemu nije više ni u SPS-u, mesto mu nije više ni u toj podršci, jednostavno ne mogu da kažem da on nije uradio neke dobre stvari što se tiče same Jagodine, ali kako on privlači te investitore, mi to svi dobro znamo, šta zapravo je cveta u Jagodini. A kada govorite o prostituciji, vi ste često govorili i o prostituciji u javnom životu, dakle do toga ima da neke javne ličnosti da se prostituišu. Tako je, mnogo toga je 15 puta na sudu, 15 puta dobio suđenja, mnogi su povlačili te procese protiv mene, ali hoću da vam kažem da ovog trenutka kada smo čuli izjavu vezano za Kosovo što je aktualna tema, svih tih ljudi koji govore ovih dana, a mnogi su se učutali kada je pomenut Gordijev čvor, čuli smo izjavu da mi treba to Kosovo da poklonimo, da predamo, međutim nije tačno. Jer sada da vam kažem jednu stvar koja je živa istina i koja je, imate 4 grada u Srbiji, to su Kragujevac, Kraljevo, Vrnjačka Banja i delom Niš. Ogroman broj stanovnika je prodao svoju zemlju Šiptarima ili ti Albancima na Kosovu. Po 3 puta su prodavani. Ja sam često, dole imam puno prijatelja iz sveta sporta, često sam dole u njihovom hotelu Grand, šetam Prizrenom. Albanci su me uveli u crkvu Bogorodice Ljeviške na Kosovu. U albanskom stanju je ta crkva? Je li ona onom pogromu oštećena? Tako je, 17. marta. Italijani su dali, odnosno Rusi su dali novac, Italijani su rekonstruisali, ali ono što je interesantno da je danas Kosovo u mnogo boljoj situaciji nego što je pre bilo, ja to moram da kažem, situacija Srbima je možda lošija u enklavama, ali zato u severnom delu, na severnom delu Kosova, jedna koza, odnosno 2 jareta, jednu kozu. Znači oni primaju pare i od Beograda, primaju pare i od Prištine, žive super, nemaju nikakve problema. Ja mislim da će status rešenja Kosova verovatno završiti se po principu Hong Konga i da će zapravo to biti jedna offshore
free zona kao što je to u Emiratima, da oni žive super dole na Kosovu, za razliku od mnogih Srba koji grcaju ovdje i u Prepolju i u Novom Pazaru i u, da kažem, i u Novom Sadu. Mnogi studenti nemaju više... Ali, Dejane, moram čisto da kažem, pošto ja, ajde, ranije sam malo češće boravio na Kosovu, ajde, posljednji put, ne znam, ove godine negdje na jesen, na proleće, ne bih mogao da kažem da Srbi dole baš dobro žive, pogotovo u enklavama. U enklavama je teško. Ipak je teško. Čak i danas im je ograničena sloboda kretanja. Vi možete čak i da izlazite, ali nikada ne znate kada će neko da vam se desi. Ali ja u albanskom delu Kosovske Mitrovice kupujem najbolju garderobu. Ali to ste vi. To sam ja. Ja kao novinar, ja također mogu da uđem. Kako ćemo mi da rešimo Ali neko sa severa Kosovske Mitrovice da ode na jug, dobio bi batine. Ali mi zato moramo da rešimo taj Gordijev čvor kada pogledamo ljude u oči i kada kažemo, ljudi, hoćemo da živimo zajedno, hoćemo da jačamo ekonomiju, hoćemo da jačamo međuljudske odnose i hoćemo da priznamo, hoćete ovo da se zove ovako, nek vam se zove ovako. Nama će ovo da se zove ovako, ok, ali ajmo da vidimo kako ćemo svi da živimo bolje. Hoću da građani Srbije ovdje žive bolje i u Novom Sadu, isto koliko dobro žive u severnom delu Kosovske Mitrovice. A u severnom delu Kosovske Mitrovice su cene znatno jeftinije. Tri puta su ljudi koji su pokupovali kuće po Kragujevcu prodavali zemlju Šiptarima i dolazili tamo kupovali zemlju. A kako zemlju. Se vama čini, moram da vas pitam, onaj voz sa ikonama ono kada je išlo recimo na Kosovo, da li je to bila... Da li je to uopšte bilo potrebno Srbiji? Ja vam kažem, to je bio možda jedan marketinški potez u koji ja zapravo ne mogu ni da ulazim i da li je bio nepotrebno, da li u jednom trenutku treba da izazove neku provokaciju ili šta god. U svakom tom nekom načinu postoji neki motiv i šta je zapravo to telo da se pokaže. Po meni, najbolji način jeste da mi sednemo i da prosto razgovaramo i da pogledamo istinu u oči. Ljudi, prodali ste kuće Šiptarima po tri puta ste prodavali po Kosovu. Dokle više? Dolazili ste u Kragujevac u tu zastavu. Pa 40% ljudi u Kragujevcu, evo ja dolazim, mama dole živi, radi u zastavi, a to su ljudi koji su prodali zemlju Šiptarima po tri puta i sad je prodaju. To je suština. Ja ne kažem da mi naše svetinje i sve to ostalo trebamo da zaštitimo. Naravno i taj Trepču i tako dalje, šta već to ima, ali to je već neka visoka državna politika da se mi vratimo u domenici prava. Ja mislim da će vas, kad vas čuju ovi iz vlade, pošto su oni izgleda potrošili sve svoje ideje u vezi sa Kosovom, možda vas pozovu u pregovarački tim za Kosovo. Pa, znate kako, ja sam često dole... A mislim da biste bili dole... verovatno uspešniji od ovoga Marka Đurića. I ovog nesretnog Borka Stefanovića koji je dolazio dole pregovarao i ne znam ko je već još sve bio, ali hoću da vam kažem da prosto samo mladi ljudi, znate što mene strašno boli? Boli me tamo kada sam na Kosovo i kada pričam sa tim mladim ljudima, pogotovo u fitness centru i tako dalje. Oni stalno pominju neka silna ubistva koja su se dešavala i sa jedne i s druge strane. I mi dok ne pogledamo tu istinu u oči i kažemo ajmo da razvijemo ekonomiju, ajmo da razvijemo bolje sutra, mislim da će teško doći do bilo kakvog. Taj Gordijev čvor sada je prilika da se reši. A možemo malo da se vratimo mi na ta ljudska prava, pošto se jeli time uglavnom i bavite. Možemo. Šta je tu još problematično? Dakle, rekli ste da se praktično i javni prostor, odnosno neke televizije, da ustupaju svoj prostor nekim prostitutkama. Tako je. Ja ne kažem da one ne bi trebalo da dobiju svoj adekvatan prostor u medijima i da... Zna se kad bi to vrijeme možda trebalo da bude posle 12 časova, ali šta je problem? Problem je taj model ponašanja koje one zastupaju i koje šalju. Ja često volim da kažem na Happy televiziji, s obzirom da znate da sam i deo učesnik bio tog programa i da niko ne može da shvati taj problem ukoliko ne uđe u njega. Ja sam otvoreno otišao u reality, prošao sve to, o tome ću pričati jednog lepog dana kada sve to bude. I ja volim da kažem da sam često naslednik Milomira Marića. S obzirom da sam otvorio mnoge teme u Srbiji i tako dalje, i što se tiče same elitne prostitucije, da se bavim pisanjem i da planiram i taj roman Vreme za skidanje, koji će biti objavljen i u Sarajevu, i u Hrvatskoj, i u Štokholmu i tako dalje. Naš najveći zapravo problem jeste nasilje
koje svakodnevno i kojima smo mnogi ljudi su zapravo izloženi. Jer vi ako na televiziji pratite i gledate to nasilje koje je takođe tih nekih crnogorskih dželata koji se kreću po našim televizijama, onda ljudi koji idu i viču nož, žica, srebrenica i tako dalje. Jedan od crnogorskih dželata koji se kreće po televizijama sam i ja. Ne, niste. Nisam na to mislio, gospodine Femiću. Ja sam najopasniji dželat. Vi ste nama ovde dobrodošli u Srbiji. Apsolutno nije tako. Svako ko poštuje, znači, Ustav i Republike Srbije, plaća porez redovno. Ubi me porez na imovinu, zato što ima mnogo imovine. Što se tiče poreza, što je rekla moja prijateljica Vjerica Radeta, kaže, Dene, obično, obavezno reci gospodinu Femiću, kada budeš došao u emisiju, kaže, neka zatraže iz poreske uprave koliko trebate da platite kao TV kuća Adria Media. Tražimo, dakle, tražimo, ali nam ne odgovaraju. Obavezno im reci da traže koliki je porez. Evo nas ponovo u studiju, opominju me iz režije, ne daju mi da zapalim cigaretu. Kaže, kazniće nas ovi iz RRA. Pa kako ne kazne ove sa nacionalnom frekvencijom što puštaju porniće posle 12 sati? A to sigurno nisu bili navodili u onom elaboratu kada su dobijali nacionalnu frekvenciju. Gospodine... Dajte mi cigaretu da zapalim, bre. Ne može. Dobro. Ništa, puštajte porniće, posle možda dobijemo nacionalnu frekvenciju. Dejane, ovo je kršenje mojih ljudskih prava. Kršenje vaših ljudskih prava, a ono što se definitivno dešava u Srbiji jeste ogromna glad i ogromna nemaština, koja, nažalost, zapljuskuje svakim danom sve veći i veći taj sloj stanovništva, srednji sloj stanovništva, uopšte više gotovo i da ne postoji nekako se i ta socijalna pravda... Nije gotovo da ne postoji, nego ne postoji. Srednje klase nemamo. Nekako se ta socijalna pravda više prosto i ne pominje. Nažalost, i mi smo svi svedoci toga da zapravo narod ćuti i to je nešto što... A onda kada izađe i kada protestuje, imali smo prilike da vidimo i takve proteste, ne znam, studentske i tako dalje, oni zapravo nisu imali jasne poruke i jasne ciljeve, nego su jednostavno tražili smenu predsjednice Skupštine i tako neke prosto budalaštije koje nisu nosile onu pravu parolu, a to je mi smo gladni, hoćemo posao, hoćemo da radimo. Bio je Bogom jedan transparent, kaže, narod gladuje, elita se raduje. Pa pitam da li mi uopšte imamo elitu. Ja mislim da naša elita već uveliko pere čaše po Nemačkoj i po zapadnim zemljama. Posle nakaradne privatizacije koje je sprovela ona tročlana banda, onih trojice ministara iz redova DES-a, koji danas sede na srpskom Davosu, tamo zajedno sa našom guvernerkom. Oni su danas glavni savjetnici u ovoj vladi. Nažalost, ja nikada neću, i to sam rekao gospođi Radeti i mnogim ljudima, ja mislim da gospođa Vjerica Radeta ima veće poverenje u mnogim stvarima kod Aleksandra Vučića nego ta banda, da nazovem tako, tih ljudi koji su, eto, kako vi kažete, savjetnici. Ili ono što je meni šokantno jeste da imate u šefa kabineta neko Kojića koji je iz G17, dok je njegov šef Mlađan Dinkić trebao da vuče Bukagije na robi. Uf, koliko imate tih G17? Nemojte da mi se iznenađujete ovde, molim vas. Možda ja vama delujem proevropski i to jeste tako i borim se za ruske, ali je poenta same priče. Dogod mi sa tom bandom koja je opljačkala ovu zemlju, koja nas je progonila 12 godina, koja je mene zabranjivala konkretno u medijima, ti isti ljudi danas koji su neki marketinški stručnjaci, vidimo, koji i vas napadaju kao Kurir ovih dana i tako dalje, ali to radeći sve zbog finansijskih interesa, poput tog Krstića i ostalih, ne budu lustrirani, sankcionisani i ne bude se ispitalo sve što su radili nama, neće doći ni strane investicije, niti sve to. Tako da, ta pljačkaška privatizacija skupo je koštala ovaj narod i mi danas, na primer, bolna je ta stvar, ako vam kažem, da u Prepolju imate čoveka, eto, prosto ne znam da li da se smijem ili da plačem, koji se zove Ferhat Hođaj, koji ima svoju pekaru i koji narodu deli besplatno hleb. Ja jesam... Taj besplatni hleb, verovatno, najbolja ide, jeli? Pa jeste, nažalost, velika je sirotinja u Srbiji. Ja jesam, ja volim, ja sam ponosan kad vidim one kule koje se grade i kada je očišćena Sava Mala i kada se gradi fontana. Sve je to divno, to je sjajno. Ja želim da ostanem u Srbiji i želim da Beograd smatram svojim glavnim gradom, iako Novi Sad volim najviše na svetu, ali dogod mi ne pokrenemo ekonomiju,
Dogod ne pokrenemo jaku proizvodnju, a ta proizvodnja neće stići ni sa tim Fiatom, neće ni stići ni sa tim kineskim, kako god da se zove, kompanijama, nego ukoliko se taj narod prosto motiviše i krene da radi i da se vraća na selo, da se da krene ta proizvodnja. Da se digne kuka i motika. To bi bilo nešto što bi zapravo bez konkretne proizvodnje Srbija je jedna verovatno i najjača u regionu zemlja koja je potencijalna i za organsku proizvodnju i tako dalje. I bojim se da nam dotle neće biti boljitka. Evo interesantna stvar, ja sam bio ovih dana u Novom Pazaru kod mog velikog prijatelja Hafiza Irfana Malića, koji je u islamskoj zajednici u Srbiji, kod gospodina Zukorlića, koji je narodni poslanik. Imao sam prilike da odem da me ujela neki insekt i morao sam da primim antihistaminike i otišao sam u bolnicu njihovu, odnosno taj urgentni hospital, kako god da se zove. Verujte mi, stanje u tom urgentnom hospitalu ili u toj bolnici izgledalo kao 41. godine. Znači, tamo se novac slao. Ja sam ubeđen svih ovih godina da je novac išao. Da, oni imaju jako dijasporu pogotovo. Da, ali ne možemo samo da mislimo na tu dijasporu koja finansira fantastično izgradnju svega toga što se dole danas gradi i da Novi Pazar doživljava jedan novi bum. Zahvaljujući Mufti Zukorliću, već ono što je uradio Rasim Ljajić, a Rasim Ljajić nije uradio ništa. On je bio u svakoj vlasti, u svakoj stolici. A Mufti Zukorlić je, kažete, doživljava se sada bum. Pa doživljava taj arhitektonski bum koji gradi, ali je to bespravna gradnja. Fakultet koji je priznat. Bitno je da se radi. Bitno je da se radi, a Rasim Ljajić nije radio ništa. I u Kaluđerici se radi, recimo, ali bespravno. Nikada nije hteo da pomogne kada sam ga zvao na telefon. Ja sam ubeđen da gospodin Lončar radi izuzetno dobre stvari koje se tiču i kliničkog centra u Nišu i tako dalje. Ali kada taj novac stigne tamo dole, on je završavao u džepovima nekih ljudi, pitaj Boga kako. Sad kreće ta neka bolnica mala, ali ona je 41. godina. Lončar je jako priznat stručnjak, da ga je čak priznavao, jako su ga cenili momci iz zemunskog klana. Ja da vam kažem, i stan je kupio od jednog od njih. Gospodine Femiću, ja ne bih da ulazim u to, ne, pa šta, ne šta je bilo. Pa ne, toliko je bio dobar da je stan kažem, kupio Sretka Kalinića, egzekutora. Gospodin Lončar, kada su pitali mnogi humanitarne stvari, humane aktivnosti, izuzetno izlazio u susret za razliku od Rasima Ljajića, koji nikada nije hteo da pomaže ni svojim ljudima dole. Znači, prosto ja ne znam šta je bilo, tad sam bio dete tada u tom nekom vremenu, ali ono što je danas... Što ste ljuti nešto na Rasima Ljajića? Ljut sam jako na Rasima Ljajića kada vidim šta je, kako je zapostavio i kako je uništio to, a i sad i dalje u vladi. Znači, mene zanimaju samo konkretni rezultati. Uopšte mene zanima ni koja je politička partija, ni ko šta radi. Ajte vi meni, Dejane, recite, pošto ste govorili o prostituciji na malim ekranima, prostitutke u javnom životu, je li naši političari koriste usluge tih dama koje defiluju po ovim televizijama sa nacionalnom frekvencijom? Naravno, gospodine Femiću, zato i ne žele da se prostitucija legalizuje u Srbiji, zato ne žele da podrži ideju Branka Ružića. Njima je mnogo bolje da ispod žita to valjaju po mnogim hotelima po Srbiji, da prosto im to organizuju sekretarice i ostali telohranitelji i pogotovo ta, da kažem, državna elitna, kako god ta prostitucija da se zove, ona i tekako ima uporište kod političara i podršku. Pa mi bismo mogli... Čak mnogi funkcioneri, jedan veliki državnik, matori, mi ga svi znamo, koji je ugrobario mnogo toga, je koristio usluge prostitutke koja je bila na Happy televiziji sa nacionalnom frekvencijom. A šta je radila tamo? U realityu. Ona je pružala njemu usluge i dobijala novac. I ona je to meni lično priznala. Ja to cenim, ja cenim nju, ali ja bi nju volio da legalizujem da ona plati državi porez. Znate li koliko, mi smo radili istraživanje uz pomoć policije, uz pomoć mnogih organa ovde i bezbednostnih i tako dalje, i mi bismo mogli da kažemo da u Beogradu trenutno procenjuje se da u Srbiji radi oko 15.000 prostitutki, od toga 4.000, znači samo u Beogradu, gde je zvanično registrovano 1.000 do 1.500 prostitutki. Ovo su prema izveštajima policije i bezbedonosnih struktura, s kojima mi tekako sarađujemo kao nevladina organizacija. Kada bi ubrali taj porez, godišnje u Srbiji od prostitucije moglo bi da se okrene jako puno para, čak milion. Mi bismo, koliko imamo ovih agencija, mogli bismo da napravimo jednu agenciju za prostituciju.
Tako je, da. I gde bi mnogi ljudi mogli to da vode. Dejane, ja ti se zahvaljujem na ovom gostovanju. Hvala, meni je bilo izuzetno drago, gospodine. I bit će posle letnje pauze, ja obećavam da ću ponovo da vas pozovem. Da ćete me opet zvati, ja se trudim da stvarno budem objektivan. Imaćemo čak i više vremena, možda ćemo imati neke pokrivalice da vidimo mi stvarno kako ta prostitucija izgleda. Ja bih vam doneo puno toga i puno materijala koje je zapravo sve ono što su naša saznanja i ono što smo mi zapravo tražili. Još jednom želim za kraj da pozdravim našu premijerku Anu Brnabić i da joj poželim uspeha i rada. Takođe vama želim... Pozdrav, Ana. Želim vam uspešan odmor ma gde god bili. Za razliku od članova nekih RRA, vi nećete letovati na nekim skupim destinacijama. Neću, možda bude neki pevkohori, nešto tako. I tako dalje. Paradajz turizam, ja to najviše volim. Sve najbolje i to je to.